Da li biste pristali da budete mučeni, a zatim ubijeni za osobe koje to nisu zaslužile da učinite za njih? Nijedno ljudsko biće na ovo ne bi pristalo, ali ovo je upravo ono što Isus Hrist učinio na Veliki petak. Isus Hrist je doživio najmučniju smrt koju jedna osoba može da doživi, i to upravo zbog nas. Oni su prvo uzeli bič kojim su ga šibali po leđima. I kada su završili sa tim bičevanjem, oni su napravili venac od trnja koji su stavili na njegovu glavu i njegovo lice je krvarilo. I dok je on bio na svojim kolenima dole, u tim bolovima, oni su mu se smejali, oni su ga pljuvali, oni su mu se rugali. I onda su ga tako izmučenog i tako krvavog naterali da uzme krst i nosi ga sve do Golgote, a to je bilo brdo gde on trebalo da bude razapet. I kada su stigli gore do vrha, oni su uzeli velike eksere kojima su proboli njegove ruke i njegove noge. I njegove šake bile su pribijene za krst. I kako je on stajao gore razapet, njegovo telo gledalo je tačno ka Jerusalimu. Vojnici koji su ga razapeli i koji su ga mučili bili su dole ispod krsta. I nisu prestali da mu se ruguju. Oni su govorili, ako si ti zaista sin Boži kao što govoriš, siđi sa krsta. Ako si zaista Bog, spasi sebe. Isus je činio razna čuda, činio je da bolesni ponovo postanu zdravi, činio je da slepi ljudi progledaju. I da li mu je zaista sada bio problem da spasi sebe? Da li Hrist zaista nije mogao u tom trenutku da spasi sebe sa tog krsta? Isus Hrist je u tom trenutku imao moć da samo jednom rečju prizove u pomoć i cela vojska carstva nebeskoga u tom trenutku sišla bi na zemlju i spasila ga sa tog krsta. Ali Isus je rekao ne. Isus je rekao ne, jer zbog tog krsta i zbog te smrti Hrist je došao na zemlju. I nakon svog tog fizičkog i duhovnog mučenja, Isus Hrist je izgovorio svoje poslednje reči i povikao je, svršeno je. Hristova misija na zemlji bila je završena. Njegova misija da dođe na zemlju i ode na taj krst i umre. I tu misiju izvršio je do kraja. I da Hrist ovo nije učinio tog dana, naši gresi nikada ne bi mogli da budu oprošteni. Mi ne bismo mogli da se nadamo da ćemo jednog dana otići u raj i da ćemo živjeti u večnosti sa Bogom. I lepo je da se ovog istorijskog događaja prisećamo svaki put kada pogledamo na kalendar i vidimo da je Veliki petak. Ali da bismo se spasili, ovaj istorijski događaj moramo da prihvatimo u naše srce. Jer Hrist je tom žrtvom na krstu platio cenu svakog našeg greha. Svojom krvlju koja je bila tog dana prolivena, on je oprao i očistio svaki naš greh. I sve što trebamo da učinimo da bi ova žrtva delovala na naš život, jeste da to prihvatimo u svoje srce.